Posle neka neko kaže da je nama koji radimo ovde lako. E pa uopšte nije. 2008. godina je bila veoma bitna za nas, koliko je bitna, toliko je bila i teška. Isto tako smo tokom 2008. godine i uznapredovali, odnosno postali smo bogatiji za iskustvo više kada je rad živih emisija u pitanju. Dakle, iza sebe tokom 2008. godine imamo pa više stotina sati živog programa. Svoje vatreno krštenje imali smo tokom emitovanja predizborne kampanje izbora 2008. godine. Ja vas najlepše molim, samo ako možemo da počnemo emisiju. Marinko, molim vas samo da počnemo emisiju, pa se posle ponovo uključite u priču. Da, ajde samo da se dogovorimo da budemo malo, fini. Molim vas, pitajte ih ako hoćete to u programu, a ako nećete posle programa, ja vas samo molim da počnemo emisiju kako treba, pa... Gde se nalazi Leskovac? Normalni ljudi, svi smo mi normalni ljudi, normalno. Mislim da treba da bude mnogo, mnogo jak, psihički čovek. Podsetite neki, od 66. godine bio izbačen sa fakulteta pravnog, bio disident. Ustani, ustani da vidim kako ustajemo, da vidim kako se to Srbija diže na noge. Stoji na listi moje ime i prezime, gde građani kad dođe na biračko mesto, on se opredeljuje i zna za koga glasa. To i one sestre koje jure sa njima hitna služba. I da izraze neki način zahvalno što sam ih se setio, pa da nas glasaju. Znači, osnovna poenta je da budemo učesnici u vlasti. Da bi nama svima bilo bolje, nebitno, da kažem, od političkih opcija. Da se ne širim dalje, znači da... Stvarno, vlast je nešto što je porazno. Ja nisam mogao verovati da... Jednostavno, ljudi rade to iz svog interesa, mi radimo to iz svog, jednostavno... Nije to sad nikakva neka ljubav ili ne znam šta. Svi obećavaju, svi pričaju da će da radi i mi smo to radili pred izbore. Postoje obećanja od ljudi iz Rejka da će se nešto uraditi, ali još to stoji, a stanje je sve gore. To se mora uraditi, pa makar mi dali drvo da se istruže. Ukoliko dođe na vlast konkretno da uradi ili bar kojim redosledom, šta su prioriteti najveći? Šta će najpre da se radi? Pa ja prvo mislim deca, omladina, to je najvažnije uvek. Da se deca, sva deca smeste u obdaništa. Jer treba na vreme misliti, a ne da sačekamo neke godine. Mada je moje već na izme. Što se kaže, rok trajanja još malo pa odlazi, ali... Omogućiva pomozite mi reći. I ono što ja uvek pričam, ja i već sam sebi postao dosadan, pa mislim da sam i drugima. A možda i nisam, a možda neki nisu ni razumeli o čemu se radi. To podmetanje stravično mene podsjeća na jednu, na što sam mislio da je prohujalo sa vremenom. Moramo da nastavimo ovim tempom. Ja tvrdim da može mnogo bolje, mnogo brže. Nama treba svega, od sredstava za održavanje higijene pa do kompjutera i ostalih sredstava koji znače... Mi praktično nismo imali sreću da budemo na vlasti praktično u pravo vreme kada je bilo dosta para kao što sada ima. Naravno i uz gradske opštine koja će biti vlasnik sve te zemlje i svih tih objekata. Čak i Vrapci u celoj opštini znaju sve o radu u opštini. U selu tamo sutra je neko izumro. Nije u epicentru sela, nego je u jednom potoku kod kisele vode. Ja hoću da budem, ali ove ljude da izbaciš, pa da dođu mojih 9 ljudi, ja 10. Kampanja je bila možda...
za ovu emisiju, recimo četvorka, petica. Petica čista. Zato što ste vi bili gosti. Još malo je ostalo do kraja. Rekli ste na početku, evo sada se vratimo na sam početak emisije. Za početak da krenemo onako ekspresno i brzo. Zašto je bitno da na izborima pobedi ova koalicija? Mislim da je to svima jasno. To smo i na Jasti stalno pričali, na Gemu, na vašoj televiziji. Zahvaljujem se televiziji Gemu.